Ko je izmerio vode dlanom svojim i nebesa premerio pedljom i stavio prah zemaljski na merila i planine izmerio na merilima i bregove na poteg? Ko je upravljao duh gospodnji ili mu bio savjetnik, da bi ga naučio? Sa kim se dogovarao i koga je urazumio i naučio putu suda i naučio ga znanju i pokazao mu put razboritosti? Gle, narodi su kao kap iz vedra, kao prah meren na potegu. Gle, podiže ostrva kao da su mala stvar. Ni Liban nije dosta za oganj, ni životinje njegove nisu dosta za žrtvu paljenicu. Svi su narodi kao ništa pred njim, vrede mu manje nego li ništa i taština. Sa kim ćete, dakle, uporediti Boga i kakvu sličnost ćete mu naći? Umetnik lije lik i zlatar ga pozlaćuje i srebrnim lančićima ukrašava ga. A ko je siromah, te nema šta da prinese, bira drvo koje nije trulo i traži vešta umetnika da napravi lik rezan, koji se ne pomera. Zar ne znate? Zar niste čuli? Zar vam nije kazano od početka? Zar niste razumeli još kada su položeni temelji zemlje? On boravi nad krugom zemaljskim, čiji su mu stanovnici kao skakavci. On razastire nebesa kao veo, razapinje ih kao šator za stanovanje. On vladare pretvara u ništa i sudije zemaljski uništavilo, kao da nisu posađeni, kao da nisu posejani i kao da njihovo stablo nije pustilo koren u zemlju. On čim dune na njih, oni se sasuše i kao što strnjiku raznosi olujni vetar. S kim ćete me dakle uporediti da bih bio kao on, veli sveti? Podignite gore oči svoje i gledajte. Ko je to stvorio? On izvodi vojsku svega toga na broj i zove svaku po imenu. I veličinom sile njegove i radi jake moći njegove ne izostaje ni jedno. Zašto onda govoriš Jakove i kažeš Izraelju, put je moj sakriven od Gospoda i parnica moja ne izlazi pred Boga moga? Zar ne znaš? Zar nisi čuo da večni Bog, Gospod, stvoritelj krajeva zemaljskih, se ne umara i ne posustaje? Njegovom razumu nema mere. On daje snagu umornome i nejakome uvećava snagu. Deca se umaraju i sustaju i mladići padaju, ali koji čekaju na Gospoda dobijaju novu snagu. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne umaraju se. U prethodnom videu glavna reč jeste bila vera u Boga i u evanđelje Isusa Hrista za spasenje. Govorilo se o pokajanju, da je to svesno okretanje od greha ka Bogu za opravdanjem. To opravdanje dolazi verom, to jest pouzdanjem u Isusa Hrista, na osnovu njegovih zasluga na krstu. Isus nam pouzdanjem u njega daruje svoju pravednost, jer je na krstu on uzeo naše grehe i uništio ih da bi mi imali zajedništvo s Ocem, jer nas naši gresi odvajaju od Boga. Bog je Isusa vaskrsnuo i to je dokaz da je on zadovoljio sve pravedne zahteve Božije da bi se greh kaznio, a mi spasili. U ovom delu teksta, od 12. do 31. stiha, vidimo da ima mnogo pitanja. Ali glavno pitanje jeste, kao što naslov kaže, sa kim ćete me dakle uporediti, kaže sveti. Ovo pitanje se ponavlja dva puta. Jednom ga govori prorok, a drugi put sam Bog. I upravo u ovom delu iz teksta ćemo da vidimo odgovor na to pitanje. A cilj jeste da vidimo kakav je to Bog u koga verujemo, kakav je to Bog koji nas spasava, jer vera naša treba da bude utemeljena na Božjem karakteru. Hebrejski jezik je najinteresantniji jezik na svetu ikada, ali hoću da vam pokažem jednu stvar vezano za reč vera i istina. Na hebrejskom za ove dve reči koristi se jedna reč, emuna. Pošto je hebrejski Božji jezik, Bog je rešio da reč emuna ima dvostruko značenje. Jedno jeste vera, a vera znači nešto što je pouzdano, oslanjati se, čvrsto. Drugo značenje emuna je istina. Istina znači ono što je ispravno, pravo, postojano, čvrsto, nepokolebljivo. Dakle, vera jeste pouzdanje u ono što je čvrsto i nepokolebljivo, a sam Bog za sebe kaže da je istina. Dakle,
Cilj jeste da na osnovu svih ovih stihova od 12. do 31. vidimo kakav je Bog i da bismo se pouzdali u njega. Od 12. do 14. stiha vidimo 3 pitanja. Ko je izmorio vode dlanom svojim i nebesa premerio pedljom i stavio prah zemaljski na merila i planine izmerio merilima i bregove na potek? Ko je upravljao duh gospodnji ili mu bio savjetnik da bi ga naučio, sa kim se dogovarao i koga je urazumio i naučio putu suda i naučio ga znanju i pokazao mu put raspravitosti? Odgovor na prvo pitanje je on. On je taj koji je odredio vodama dubinu i količinu, težinu zemljištu, visinu i zapreminu planinama i bregovima. Zatim, nikog nije bilo da nadgleda njegov duh ili da ga posavetuje kako treba da stvara. Ni sa kim se nije dogovarao, kao da mu nedostaje mudrosti ili znanja i da mu treba pokazati kako se stvara i procenjuje. Dakle, on sam, niko drugi. Zatim dalje. Gle, narodi su kao kap iz vedra, kao prah meren na potegu. Gle, podiže ostrva kao da su mala stvar. Ovde dočarava odnos između nacija i njega samog. Koliko je nama velika i značajna kap ili zrno peska, toliko smo mi za njega. Ostrva u morima su kao zrnce koje mi svojim rukama premeštamo. Tako su ostrva za njega. Isus je jednom rekao, ako budete imali vere, veličine gurušičinog zrna, i kažete ovoj gori, baci se u more, i verujete da će tako biti, poslušat će vas. Ako je ovako nešto darovano nama, koliko je tek Bog moćan od koga sve ovo dolazi. 16. stih. Ni Liban nije dosta za oganj i životinje njegove nisu dosta za žrtvu paljenicu. Ovaj stih mi je vrlo zanimljiv. Evo i zašto. Čuli ste za državu Liban. Ona je dobila ime po planini Liban. Njeno ime znači Bela planina. Pronašao sam da je ona duga oko 170 km. Prosečna visina je oko 2500 metara, sa najvišim vrhom od oko 3080 metara. Spominje se oganj i žrtva paljenica. U Starom zavetu Bog je zapovedio da se svako jutro i veče prinosi jagnje kao žrtva paljenica. Cilj toga jeste bio da narod podseti da im je potrebno iskupljenje jer svaki dan greše. Sveštenici su to radili, tako da je narod bio miran znajući da Bog gleda na njihove žrtve kada oni slučajno sagreše. Ali te žrtve paljenice koje su prinosili svaki dan nikada nisu mogle da uklone greh, već su ih samo upućivale na neophodnost za jednom žrtvom koja će jednom za svagda ukinuti greh i sa kojim će se gresi oprostiti i prestati sa prinošenjem žrtava. To se sve ispunilo sa Isusom Hristom, za koga Jovan Krstitelj svedoči. Gle, jagnje Božije, koje uzima grehe sveta. Sada kada malo znate o žrtvi paljenici, ona se prinosila na oltar koji je izgledao nešto ovako. Tu se ložila vatra, a od gore se stavljalo meso žrtve. I sad Bog kaže, planina Liban sa svom svojom šumom i drvećima nije dosta i sve životinje koje žive u tim šumama nisu dovoljne, nisu dosta. Pitam se, za šta nisu dosta? Bog žrtve koje su žrtvovane ne jede, jer Bog nije gladan, niti ima ikakve potrebe. On je samodovoljan. Pa zašto onda kaže nije dosta? I za šta nije dosta? Nisu dosta da zadovolje pravdu. Nisu uopšte ni blizu da uklone naše grehe. One su samo predslika žrtve nad žrtvama. Isusa, u kome one imaju svoje ispunjenje. Zatim dalje od 17. stiha. Svi su narodi kao ništa pred njim. Vrede mu manje nego li ništa i taština. S kim ćete dakle uporediti Boga i kakvu sličnost ćete mu naći? Svi mi zajedno pred Bogom nemamo nikakvu vrednost. U jednom delu Bog kaže za čovečanstvo. Kao što je zapisano, nema pravednoga, ni jednoga. Nema razumnoga, nema nikoga ko Boga traži. Svi su zastranili,
Svi zajedno su postali beskorisni. Nema nikog ko čini dobro, nema ni jednoga. Ono što je pred Bogom vredno i dragoceno, svi mi to kolektivno nemamo. Kada bismo čak i sakupili sve ono naše pred Bogom što mislimo da je najbolje, ono nema nikakvu vrednost pred njim. Ovo govori koliko njegova vrednost neuporedivo nadilazi našu. I dakle, sa kim ćemo uporediti Boga da bi bio kao on? Nema ga. Niti postoji išta što je poput Boga. On sam je jedan jedini, jedinstveni. Dalje u tekstu spominje se kako čovek pravi prikaz Boga. Taj predmet koji simbolično predstavlja Boga nazivamo idolom. Tekst kaže da se idol lije, to jest pravi od nekog metala koji se ovlaže zlatom, a zatim ukrašava srebrom. Ova praksa ukrašavanja idola lažnih bogova danas je rasprostranjena širom Indije. Bog se ne može tvorevinom prikazati. Nema ništa što je stvoreno što bi dosledno prikazalo Boga u svoj slavi njegovoj. A i mi sami nismo sposobni da obuhvatimo Boga u potpunosti. On je van vremena i van prostora. Bog u Bibliji često da bi nama ljudima približio svoje vrline, koristi ilustracije, gde kaže da je on poput bika, orla, stene, kule, grada, vatre, vode. Sve su to slike koje Bog koristi da bi nama dočarao svoje osobine i kvalitete i opisao ono o čemu se radi. Često se koristi u Bibliji antropomorfizam, kada Bog koristi ljudske osobine i dodeljuje ih sebi da bismo mi razumeli misao ili ideju. Bog kaže, izveo sam te iz zemlje egipatske mišicom snažnom. Mišica snažna ili snažnom rukom ne znači da je Bog ispružio bukvalno svoju ruku i rekao, penjite se, hop, i evo ih u Egiptu, u pustinji 500 km dalje. Već da je Bog upotrebio svoju moć da ih oslobodi robovanja Egipćanima. Bog ni nema ruke, ni noge, ni oči. To su ljudske karakteristike, ne Božije. Dalje, 21. stih. Zar ne znate? Zar niste čuli? Zar vam nije kazano od početka? Zar niste razumeli još kada su položeni temelji zemlje? On boravi nad krugom zemaljskim, čiji su mu stanovnici kao skakavci. On razastire nebesa kao veo, razapinje ih kao šator za stanovanje. Za razliku od napravljenih idola, koji su postavljeni na neko mesto ili postolje, i tu čame i ne pomeraju se i ne rade ništa, Bog je iznad sveg svog stvorenja. I u jednom stihu Bog kaže da mu je nebo presto, a zemlja podnožje nogama njegovim. Kada kaže iznad, ne misli u bukvalnom prostornom smislu, već realnost koja jeste Bog nije ova materijalna. Kada bismo poredili ono što je nama stvarno, a šta je stvarnost za Boga, ova naša realnost u stvari kao i da ne postoji, poput senke i tela. Šta je stvarnije, telo ili senka? Dalje od 23. stiha. On vladare pretvara u ništa i sudije zemaljske uništavaju, kao da nisu posađeni, kao da nisu posijani i kao da njihovo stablo nije pustilo koren u zemlju. Čim on dune na njih, oni se sasuše i kao što strnjiku raznosi olujni vetar. Ljude koje mi smatramo da su od ugleda i uticaja, pred Bogom su takođe ništa. U jednom stihu piše da je Bog taj koji postavlja i svrgnjava vladare. Bog čini sa njima kako hoće, pa i sa nama. Božja vladavina i pravni sistem su vrhovni. Iznad njih nema savršenih i pravednih sistema. Koliko je samo vladara i kraljeva i predsjednika bilo od kako je ljudi. Svi su oni pomrli, ali oni koji se pouzdaju u Boga, obećao im je da će postati vladari i vladati sa Hristom i njihova imena neće biti zaboravljena. Dalje od 25. stiha. Sa kime ćete me uporediti da bih bio kao on? Podignite gore oči svoje i gledajte. Ko je to stvorio? On izvodi vojsku svega toga na broj i zove svaku po imenu. I veličinom sile njegove i radi jake moći njegove ne izostaje ni jedno. Dakle, tvorevina, planine, gore, more i okeani, narodi, idoli i sudije i vladari. Niko ne može da se uporedi sa njim. I kako se bližimo kraju 40. poglavlja,
Divno je što Bog ovo stavio kao poslednje, jer je ovo nešto što je nama toliko blisko, a tako daleko, a govori koliko smo zaista sitni. Bog nas ponovo podsjeća na nebesa, to jest univerzum i njegov sadržaj, zvezde. Potražio sam podatak koliko to zvezda ima u univerzumu i nađem da onaj vidljivi deo univerza koji naučnici mogu da opažaju trenutno je izmereno oko 10 na 22. Toliko ih ima. Radi pregleda, evo kako taj broj izgleda. To je 10 milijardi biliona, ako se ne varam. A Bog kaže da ih sve izvodi na broj. Ne zaboravite, ova brojka jeste vidljivi do sada otprilike izračunat broj zvezda. Hajde da se malo igramo brojevima. Bog kaže da ih sve zove po imenu. Kada bismo prozivali sve zvezde po imenu i svaku izgovorili u jednoj sekundi, koliko bi nam tada trebalo vremena da ih sve imenujemo, bar ove koje smo zabeležili. Znači 10 milijardi biliona podeljeno sa 31.536.000 sekundi, koliko ima sekundi u godini, i tada dobijemo da je to, dakle, negde oko 318 biliona godina. Pogledajte zatim taj prostor koji je između zvezda. Ako smo zatečeni brojem koliko ima zvezda, univerzum sve to nosi u sebi. A da stvar bude još zanimljivija, Bog kaže da je sve to stvorio dahom usta svojih. Zamislite samo to. Samo izgovorio je reč i sve to nastade. A da ne ulazim u to kako je sve to načinjeno od atoma i tako dalje. Onda sva ta energija koja dolazi od sunca, koja snabdeva svetlošću sve nas, od kog zavise biljke i od biljaka mi i životinje, a biljke zavise od nas i životinja. Treba se zapitati da li je opravdano da glad i siromaštvo uopšte postoje. Jedino zavidan, pohlepan i grebežljiv čovjek može da poremeti ovakav sistem, a mi se još ponosimo. Na jednom mestu piše: nebesa objavljuju slavu Gospodnju. Slava jeste prikaz Božjeg karaktera. Pa treba da se zapitamo, a šta nam to nebesa, univerzum, govori o Bogu? Apostol Pavle, nadahnut Duhom Božjim, Duhom Svetim, piše sledeće: jer se otkriva gnev Božji s neba na svaku bezbožnost i nepravdu ljudi koji drže istinu u nepravdi. Jer što se može doznati o Bogu, poznato je njima, jer im je Bog objavio. Jer ono što se na njemu ne može videti, od postanja sveta, umom se moglo spoznati onim što je stvoreno, njegova večna sila i božanstvo, da nemaju izgovora. Posmatrajući sve što je stvoreno, pa i univerzum, poručuje nam da postoji večna sila i božanstvo koje ih je stvorilo, tako da postoje ljudi kojima je Bog sebe otkrio kroz tvorevinu, ali oni ne daju pohvalu Bogu, već zadržavaju tu spoznaju tako što čine nepravdu. Poriču postojanje Boga stvoritelja, ali to im je neosudno, jer će jednoga dana sigurno neko reći: nisam znao da postojiš, ili nisam imao priliku da čujem evanđelje. Tada će Bog reći: evo, otkrio sam ti se kroz svoju tvorevinu, znao si da ja postojim, zapitao si se odakle sve ovo, tako da nema izgovora, ma ko da si. I pored svega ovoga što je rečeno o Bogu, zašto bismo ikada pomislili da Bog ne vidi ili ne čuje, ili da ga ne zanimaju naši životi, naše brige i nevolje, nepravde koje nam se čine? Onda, kada smo pomireni sa Bogom, kada živimo život pokajanja i vere, zašto bi ikada pomislili da Bog ne može da stigne ili se upusti u naše živote? Bog nikada nije zauzet. Božjem razumu nema mere, nije ograničen ničim i nikim. Njegov um je nedokučiv i neistraživ. Neko bi pomislio da Bog od silnog našeg kukanja za pomaganja da se umori, a u stvari on je taj koji daje snagu. I sledeće ilustracije koje Bog koristi su vrlo zanimljive i najvažnije od svih. Za one za koje bismo rekli da su neumorni, neiscrpni, snažni, jesu deca i mladi. Jeste li ikada videli malo dete kako uporno i neumorno trči i radi jednu te istu stvar, od koje nama starijima se diže kosa na glavi, da im 1000 puta treba reći da prestanu jer nas živcira. Zatim, mladi ljudi, za koje smatramo da su snažni, istrajni, izdržljivi. Svi oni sustaju, umaraju se, posustaju, posrću, padaju. A Bog kaže: ali onaj, bez obzira na godine, pol, poreklo, kulturu, onaj koji čeka na Boga, koji se njemu nada, koji se u njega puzda,
taj čovek ili žena dobijaju novu snagu. Dolazi do obnove. Kada svi padaju, oni ustaju i nastavljaju i istrajavaju. Tako da se vidi da je to Božje delo u njima. Da kada se svi raspadaju, oni su čvrsti. Trče i ne sustaju, hode i ne umaraju se. A slika orla koji se diže na krilima u stvari jeste primer iz života ove životinje koja kada dođe u doba oko 40 godina odlazi na visoko mesto gde prolazi kroz bolan proces. Kljuca svojim kljunom o kamen sve dok kljun ne otpadne. Nakon što kljun otpadne, orao čeka na nov kljun da naraste, nakon čega novim kljunom iskljuca stare kandže. Kada narastu nove kandže, orao počne kljucati svoja otežala stara perja. I tako nakon 5 meseci orao poleće u let ponovnog rađanja i živi još 30 godina. Upravo je ovo slika koja nam Bog šalje, da oni koji se pouzdaju u njega, koji čekaju na njega, a skoro uvek to pouzdanje i čekanje je poput umiranja, ali ko u nadi istraje, dok svi ostali padaju i umiru, oni dobijaju novu snagu. Dakle, ko je kao Bog? S kim ćemo ga uporediti? Ni sa kim. Niko nije kao on. On je jedan jedini. A oni koji se pouzdaju u njega dobijaju novu snagu. Nov život koji je u Isusu Hristu. I svaki put kada se pouzdamo u Boga, umiremo samome sebi, a živimo Bogu.